Raša i ja smo na klupi. Evo, ajde ja ću, ako će 15 minuta pa... 15 minuta i ja pa ću izaći. Evo, svi da izađu. Pa dobro, ajde. Znaš tvoje kopače, evo, ajde. O, evo, ja ću onda, evo, veki. A, vidim ja onda. O, ovaj ne dolazi. Evo, ovaj izašao. Evo, ovaj izašao. Evo, vidi ovaj kopač. A? Vidi ovaj kopač. Ove. A posle toga ove, izlazi, probaj, izlazi probaj. Mesto Grge. Daj mu da probaj. I znači Mele pa će ti. Ko? Vesno, daj mu da probaj kopač. A? Ja prema. Koga? Igraš to? Ali ovaj ne da kopač ti je... Ne može ovo moje, već je 40 broj. A, dvojka, jel? Pa isti broj da. 40 broj. Pa probajte za to. Ja kupim. A? Moje ti da. A? Moje da, tu je samo pijen, ne može da žel tašu kuća, evo. Ovaj. Šta, daj se tu, jel? Može, evo. Daj se tu, a? Daj ovdje, ovdje. Ovdje, ovdje. Ej, ali mora da ideš u sočionicu. Dođu vam. Idi u sočionicu. Dođu vam. Ovdje, ovdje. Ma nema šorci, nemoj od njega da tražiš. Šta kaže? A? Bravo, što ne! Zajebavaju se. Nekoga, ne, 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 ne
Куда я пью? Хорошо.